Eleni, prema Zorani, prema djevojkama koje mogu unuke da mu budu. Ovo je nama prema svima, jebala si majku Luni, što prije dva dana dovoljala se narkoman, da je majka curva, a sad droljo, izvučene izlazi iz zađa. Droljo, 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 kurvo, raspala droljo, jebute ko će stigne, sršanaj ti po ustima droljo, piše ispo tebi droljo, droljo droljava, droljo moralna. Pičketina raspala, usta ti je ko papuča za gaz, usta ti svrši klošarko jedna ona. Samo slušajte ljudi, samo slušajte. A sada samo za vas. Pa budite ponosni što imate divne deke, divne očeve, divne ljude u vašoj okolini. Samo slušajte ovu maturu pedofilčinu, kome će vilica biti polomljena. Znaš šta je za mog oca dve godine zatvora? Apsolutno ništa. Apsolutno ništa. Sa slašću će ti polomiti vilicu i sa slašću će odležati dve godine. Pa vidjet ćeš kako se lomi vilica za ovakve reči. Pa više nećeš moći da izgovaraš takve reči. Kad ti bude vilica polomljena, cijelog života više nećeš moći da pričaš.